Njegova najnovija knjiga se zove Vir i zato sam ja napisao pesmu baš na tu temu. U dubinama srca skrivena tajna Vir, vere kroz život beskreno se pruža kao reka Majna. U Viru vere duša nalazi svoj dom u sjaju svetlosti gde svaki korak donosi blagoslova grom. Jo, nadam se samo da će naš gost ostati sa nama, da nas neće napustiti posle ovoga. Pa ću probati nekako da izvadi malo situaciju. On je istaknuti reditelj i autor dokumentarnih filmova, ali je tokom karijere bio veoma uspešan i u igranoj formi. Pisanje nikada nije zanemario. Ja se posle ovoga stvarno svima izvinjavam za moju pesmicu napisanu uz pomoć veštačke inteligencije, a to ću uskoro reći i ovom sjajnom pisatu i čestitati mu na novoj knjizi sa nama večeras, Filip Čolovi! Izvoli, Filipe, slobodno, uđi. Sedite ovde, molim vas. Hvala na pozivu, evo ja sam vama doneo po jednu knjigu, posle ovako lepog uvoda. Evo, ovako se dolazi u goste za sve buduće goste treće smene, znači sa nečim u ruci, a čovjek sa dve knjige. Hvala mnogo, Filipe, dobrodošao u treću smenu. Ja ću knjigu staviti ovako. Evo, ćeš ti tako? Ja ću, samo ti. Evo, lepo. Evo, Filipe, mnogo se govori o tvom romanu ovde koji je pred nama, Vir. Ali pre nego što se pozabavimo konkretno samim romanom, kaži nam zašto tokom poslednje decenije kao neka distopija, kao najgora zamisliva verzija budućnosti je toliko postala popularna u umetnosti generalno, i u filmu, i u književnosti. Pa jeste, i vidim ja i zašto, ali moja knjiga konkretno nije planirana da bude distopija. Ja nisam tako ni počeo da pišem knjigu. Knjigu sam počeo da pišem iz lične potrebe. Zapravo, ja sam opisao jedan sudski proces koji se dešavao nakon pogibije mog brata, tačnije nakon tog ubistva 2013. godine. Ja sam se bavio time jako dugo i kroz filmove i kroz knjige. Pokušavao sam na neki način da to prevaziđem, da se na taj način izborim sa tim. I mislio sam da posle knjige Zima bez brata neće biti potrebe više da niti pišem, niti da se na taj način oglašavam. Međutim, onda je nastupio taj jedan sudski proces koji je zaista ličio na onako Kafkin. Tako da su ljudi zato prvo imali tu asocijaciju na proces i Jozefa K. A onda su pročitali u tome nešto Orvelovsko, jer se sve dešava u jednoj izmišljenoj zemlji na jednom ostrvu koje je odvojeno od ostatka sveta, gde postoje neka druga pravila, gde su ljudi dosta tmurni, zatvoreni u sebe, gde sunca nema i gde o pravdi i pravu brine izvesna palata pravičnosti i sve to vidimo kroz taj slučaj i to je korak po korak postala distopija i ako kažem nisam imao nameru tako da je pišem, ja sam samo želeo da na neki način književno izbacim iz sebe ono što je mene bolelo i što se meni dešavalo, a verujem da se dešava i mnogim drugima na drugačiji način. Ovo je bilo takav slučaj i sama činjenica da je suđenje trajalo 10 godina, odnosno malo manje, vama govori da tu nešto nije u redu i da nije normalno na tom ostrvu. Evo, sam si i pomenuo radnju romana i oni žive pod pritiskom vlasti na tom ostrvu. Da li ima promene tamo gde je strah, jer su oni svi u strahu? Pa, ja zapravo dajem jedno svetlo na kraju i na kraju se pomalja sunce. Znači, ja vidim da to može i ljudi poglavlja idu od 10 ka 1. Znači, to je svojevrsno odbrojavanje, gde na kraju u toj poslednjoj glavi ljudi se pobune videći jedan prizor, jer obično ti impulsi s polja, ljudi reaguju na njih, desi se nešto šokantno i onda ljudi odreaguju i u mom romanu se tako nešto desi i onda ljudi pokažu tu empatiju. I zapravo to je suština, to buđenje empatije. Ironija je da smo mi nekad bili zemlja i narod koji su bili ponosni na to što smo empatični, što smo dobri domaćini, što smo gostoljubivi, što... A eto, na kraju je ispalo da je novo vreme, verovatno savremen život, onda kapitalizam u onom najgorem obliku učinio da se ljudi
otuđe i da mi sada onako ne brinemo baš za druge. Mi vidimo te sudske procese, ali ne reagujemo. Mi vidimo tužioce koji gube poslove, ali ne reagujemo. Vidimo policajce koji rade svoje, pa gli sklone, pa mi ne reagujemo. Hoću da kažem, nismo se još osvestili kao društvo i mislim da je to u stvari bit, najveći naš problem, odnosno taj buđenje građanske svesti, kako ja zovem, koje se kod nas ne dešava. E, baš smo to hteli da te pitamo. Zašto je roman Vir zapravo i neki poziv na empatiju i gde je nestala ta solidarnost o kojoj si sada govorio? Pa ja mislim i to u mom tom filmu Potreba za mržnjom, ja, to je moje mišljenje da su nas 90-te zapravo potpuno nekako razvali. Ja sam tu našao u stvari koren svog problema jer gubitak vrednosti, pravljenje nekih novih heroja, pogrešnih, onda ta i sankcije i ta neka, kako bih rekao, užasna zatvorenost doprinela da mi malo izgubimo kompas. I ja mislim da mi vučemo užasne probleme još iz tih 90-ih i da se tu zapravo, da je tu počela da se kruni empatija. Mi smo tu počeli, znate, ono, svako za sebe. Kad je tako kritično, svako gleda sebe i kažeš, onda dobro, ja morao sam zbog sebe, zbog svoje porodice, neću da ugrozim sebe, neću da ugrozim svoje porodice. I onda počinjemo da pravimo te, kako bih rekao, zatvorene mehure. Mi ne komuniciramo, ne vidimo ili se plašimo, to je ono pitanje s početka. Strah je jako izražen i onda ljudi ne reaguju. Mislim, meni je bilo užasno, evo sad tu idu odlomci iz filma, meni je bilo užasno, meni je jedna devojka ispričala da je ona prisustvovala kada su proboli jednog mladića nožem u sred Novog Sada i taj napadač je iskočio iz autobusa. Znači, nije bilo nikakve neposredne opasnosti. I ona kaže, autobus se zaustavio i oni su preskakali preko tog dečka krvavog. Niko nije hteo da ostane, da pomogne. Sad zašto? Neće da se zamere nekom. Neće da uđu kao svedoci. Neće da uđu kao svedoci. Pa, u krajnjem slučaju, to je kao za njih neka neprijatnost. Hoću da kažem, ne veruju u sistem koji ne funkcioniše. Misle da će biti oni na neki način izloženi nekoj vrsti torture i tako dalje. Hoću da kažem, taj primjer nama pokazuje da stvari ne funkcionišu. I ova knjiga je, između ostalog, jedan od tih vapaja da se dovedemo onako pameti, da se prizovemo pameti, da vidimo zapravo da se to dešava oko nas. Jer mi smo dužni kao deo društva i kao pojedinci, da pustimo na neki način glas. Ja ne znam drugačije nego da napišem knjigu. Pominješ 90. i ta neka teška vremena koja na neki način traju i danas. Ali teška vremena uvek onako nas teraju da se udaljavamo jedni od drugih ili nas nekad izbližavaju. Pa ja mislim da kod nas konkretno su nas udaljila baš zbog tog nedostatka vrednosti, odnosno vrednosti su na neki način okrenute na opačke i onda mi ne, kako bih rekao, ne ističemo pozitivne stvari. Ja to gledam i kroz te pogrešne heroje. Ko su nama heroji? Na koga se naša deca ugledaju? Ja mislim da su to vrlo bitne stvari i pogrešne. Znači, mi ne forsiramo neke prave vrednosti, neke ljude koji su dostojanstveni, koji su plemeniti, koji, znate, nego neki drugi koji imaju više klikova ili su na neki način zanimljivi, ali zapravo u perspektivi oni krune to dostojanstvo čitavog jednog naroda. I mi smo dužni da ističemo vrednosti, mi smo dužni da ističemo te ljude koji imaju određene vrednosti i da ih stavimo u prvi plan. E sad, mi to za sada ne činimo zato što je ceo naš politički život i društveni život u takvom jednom haosu, blatu, da mi sami to ne znamo. Znate, ni ljudi koji vode medijske kuće nisu svesni svoje odgovornosti, a morali bi da budu. Jer ovo sad poslednje što se dešava, recimo, oko dečijeg programa, to je, kako bih rekao, katastrofalno. Kako sme da se ukine dečiji program na nacionalnim televizijama? Mislim, šta će naša deca da gledaju? Čemu su ona okrenuta? Ko se bavi njima? Mislim, u obrazovnom sistemu takođe, ko su ti vaspitači? Mislim da su, mislim, problemi jako veliki ako mi želimo da napredujemo kao društvo. Stalno pominju neki napredak, mi treba da krenemo od osnova, a to je osnova. A koliko si se ti puta, osim ovog procesa koji smo i pominjali, onako osjećao bespomoćni pred sistemom, pred institucijama koje bi trebalo zapravo da nas štite? Pa, užasno. Ja verujem da je i knjiga na neki način odraz nemoći, jer da sam ja umeo na drugi način da se izborim s tim, verovatno ne bi
i ne bih ni imao potrebu da pišem. Tako da sam ja kroz to prolazio, knjiga mi je bila ventil da ja sad sve to izbacim iz sebe, ali zapravo vi ste nemoćni zato što vama niko ne kaže. Tu postoji određeni privid. I tu tom gospodinu Vir je ujedno, naravno, vrtlog, jel da? Vir je ime mog glavnog romana, ali Vir na latinskom znači čovek. I sad tu ima više, kako bih rekao, simbolike u svemu tome. I oni svi se obraćaju njemu, gospodin Vir, namerno nisam hteo da popadežim, on je gospodin Vir, uvek ostaje, i oni se njemu obraćaju sa nekom dozom poštovanja. To je sad ta ironija, jer vas neće niko da otkači u sudnici. Nego sve na finjak. Tako je, to sve postoji neki privid da stvari funkcionišu. Pa to je tako u sistemu, znate, mi to je tako, naš proces je takav. I to postoji kao određena forma, ali to traje, razvlači vas, potpuno vas, kako je, umeđu vremenu, u stvarnom životu. Meni je majka umrla i sad, u toku tog procesa, i sad je to ta ironija da je moj očuh, otac mog brata, bio doktor prava. Znači, on je čovjek bio profesor, predavao radno pravo, da je moja majka bila pravnik, da sam ja iz tog neke linije manjeg otpora pre režije upisao prava. I sad, pazite, mi smo tu neki koji kao poznajemo taj svet, odnosno znamo šta bi to trebalo i kako bi trebalo da izgleda, a vi vidite to na ovaj način. I onda vi ne znate da li je to namerno, da li je to čistija vaš luk, šta se tu sve desi, koje su to grupacije koje su zaštićene. Ma mislim, sve to naši ljudi, nažalost, znaju. Tako i sad je. Naši gledalci to znaju. Svoje, to znaju, ali mi to kao da smo neka, kako bi rekao, afrička zemlja ili u boljoj varijanti neka južnoamerička. Znate, mi sve to poznajemo i kažemo da, ali to je tako. Kao što je, recimo, korupcija postala svakodnevna pojava. I mi smo, ona se odomaćila, to je normalno. Običajne. Pa da. Vi ne možete da upišete dete ako tu nešto, nećete otići kod lekara bez nečega. Pa i kad ti niko ne traži, pa... Apsolutno. Mi smo postali naviknuti kako je to jedan... Znači, nama su nenormalnosti postale normalne i onda je to jako teško vratiti taj vrtlog, taj vir unazad ili ga učiniti da nema. A kako se nasmejete? O čemu se mi to na kraju danas smejemo? Imamo i satiru koja je dominantna forma komedije. Šta nam to govore? Pa ja sam se trudio u nekim stvarima. Mislim, mene je oduševilo to što su određeni ljudi reagovali, recimo, na promociji knjige. Odlomke je čitao Tihomir Stanić. Inače, moj dobar prijatelj je čovjek koji se stvarno uvek odaziva na ovakve stvari da pomogne i mi smo čak pričali, eto, igrom slučaja, mi smo moj film puštali u trećoj gimnaziji koja naleže na taj ribnikar. Ja sam se pitao šta bi bilo da je taj dečko došao, jer postoji jedan deo koji se bavi i vršnjačkim nasiljem i nasiljem u društvu i tako dalje. Ne znam da li bi to pomoglo, ali ne bi moglo da odmogne nikako. Znači, Tihomir, kad je čitao neke odlomke iz knjige, ljudi su prvo prepoznavali, naravno, određene stvari, iako sam ja to stavio krajnje asocijativno, jel da? Onda su se zasmijali na neko, jer ja sam se trudio da ne budem baš onako crn do kraja, nego da imam tu neku vrstu crnog humora. I ljudi su se nasmijali, mada što bi rekao moj dobar prijatelj montažer, rekao bi, meni tu ništa više nije smešno. U smislu, on zna i kroz što sam ja prolazio i šta se sad dešava, pa on više nema snage, njemu jednostavno... Ali, kažem, knjiga ima humora, crnog humora, ima satire i ja ostavljam to optimističan kraj, odnosno vraća se sunce. Ja želim u to da verujem, to je sad ovo vaše pitanje, da zapravo mi nemamo nekog izbora. Mi moramo biti optimisti, jer pesimizam neminovno gura u neku pasivnost, u pristajanje na ovo što se dešava. Mi ne želimo, jel da, tako da živimo. Tako da mi imamo tu vrstu optimizma. I ova knjiga, ja mislim, nudi to jedno svetlo na kraju tunela, odnosno postoji optimističan kraj. Znači, nije za nas sve gotovo, to hoću da kažem. A kakve su posledice tog vira, zapravo dnevnih informacija koje nas stalno zapljuskuju? Kako to deluje na nešto? Ja sam sad interesantno je vaše pitanje, zato što ja u knjizi baš seciram društvo na te... Prvo je naravno pravosuđe, ali osim pravosuđa tu su i mediji. I između ostalog, moj vir se nalazi s jednim novinarom. I tu je takođe, novinarstvo je postalo... Ono što ljudi ne shvataju kod nas, osnova demokratije je u stvari profesionalizam.
Znači, do koje mere će profesionalac obavljati svoj posao? Do koje mere će novinar zaista biti novinar? Do koje mere će sudija zaista biti sudija? Do koje mere će pisac ili reditelj biti reditelj? Znači, neće pristati na određene kompromise da pravi nešto što ne smatra da je, jel da ima dovoljno kvaliteta ili da je negativno. Neće pristati, bez obzira na komercijalnost. Tako isto i sa novinarima. Kada bi mi imali pravo novinarstvo, verovatno se većina stvari ne bi dešavala ovako kako se dešava. Već vi imate jednu konfuziju, imate jedan sukob informacija, imate pogrešno izveštavanje. Mislim, i taj novinar iz mog romana koji kao želi da pomogne na neki način, on bi najrađe pisao senzacionalistički o tom slučaju, da privuče određenu pažnju i gledao bi da se ne zameri nikome. Znači, ne bi bilo neke ozbiljne kritike u tome, jer kome treba kritika? A čekaj, reci nam još za kraj, koje je to neko dominantno osjećanje koje osjećaš kad se nađeš na ulici ili kad čitaš komentare na internetu? Pa prvo, ja moram da sam veoma zahvalan. Ja sam sad, pošto sam reditelj, dosta glumaca je to čitalo, pa sam zahvalan za njihove komentare. Ljudi veoma dobro reaguju na knjigu, pošto im isprva onako verovatno deluje, jao, sad ovaj piše nešto ovamo, deluje, može da zadeluje jeftino, u smislu, sad pravi neke asocijacije, ovo, ali nije. To je baš književnost u onom čistom obliku, što znači da ovu knjigu Vir može čitati neko u Engleskoj, da ne zna uopšte prilike ovde i njemu će to biti interesantno na jedan drugi način. On će to čitati kao baš čistu neku antiutopiju, dok će naš čovek naravno u tome učitavati mnogo više jer će prepoznavati. Prepoznaće i neku šarenu televiziju, prepoznaće i neke novinare, lutke, prepoznaće svašta u tome. A ponovo, kaže, može se čitati potpuno odvojeno kao čista književnost, onako kako je, recimo, Orwell pisao. Mislim, jedina je razlika u tome što je Orwell, recimo, dok je pisao, ne želiš se zaista da se upoređujem sa Orwellom i to, nego kao način pisanja, on je, kažu, pisao, pisavši, recimo, 84. on je imao u vidu Sovjetski savez. I onda su ljudi znali da on to zamišlja, ali on čovjek tamo nije u tom smislu, nije bio uključen u taj život na taj način. Ja ove sve stvari znam i, nažalost, one su se dešavale i zato su one nekako oporije, jače i, kako bih rekao, i ljudi će ih, teže će im pasti, zato što će jednostavno prepoznavati i sebe u svim tim situacijama. Filipe, hvala mnogo. Evo, još samo preporuku neku da nam daš za ovo leto, možda šta da čitamo, gledamo, slušamo, gde da idemo da se sunčamo ili kako da odmorimo mozak od svih ovih informacije i virova? Pa evo, ja uvek čitam. Ja sam sad počeo da čitam onako, kako bih rekao, u delovima. Sad čitam nekog Salmana Ruždi, ali njegove eseje. Sad jako sam se prebacio na eseje i to volim da čitam, ali čitam nekoliko stvari odjednom. Pa eto, mogu da preporučim ljudima da evo nek se vrate u krajnjoj liniji na Orwella. Ja sam ga voleo jako kao klinac, nisam ga čitao dugo, ali eto, mogli bi da se vrate. Pa mislim, ja Saramaga uvek preporučujem. Saramago je meni možda jedan od poslednjih pisaca koji onako sam čitao od početka do kraja. A sada trenutno čitam ponovo sukcesivno i Ljosu o Borgesu i tako šta. Tako da ljudima u stvari savjetujem da mnogo čitaju, da mnogo gledaju, da to nije samo izlaz iz svega ovoga, kako kažu, nego to zaista oplemenjuje. Meni je žao da više nema tih filmova koji su sa nekom, ne poentom, nego koji vas pokrenu, koji vas drmnu, koji vas otrezne na neki način. Filmovi su sad postali mahom zabava i gledamo ih tako. Ali ja i dalje volim da ogledam film neki koji će, kako bih rekao, ostaviti neki dublji trag. Hvala. Najlepše, Hvala. Filipe. Hvala, Filipe. Pa eto, možda i nekada napraviš i film po ovom romanu. Pa, meni su nudili, ja nikada nisam ono što napišem kao knjigu, ja onda to smatram da je knjiga. Ali imam ponude, tako da neko drugi ko zna možda i napravi. Opa, evo ga. Filip uskoro ovde sa svojim novim filmom. Da, Filip Čolović je bio u trećoj smeni, ostanite još sa nama.